Dobro veče, dobrodošli u 18 sati i 17 minuta. Vreme za novo izdanje emisije Između redova. Kao što ste i pretpostavili, tema večerašnje emisije je sednica Skupštine grada Niša. Mnogo tačaka je zaista na dnevnom redu, preko 60-ak. Odbornici i dalje raspravljaju u gradskom parlamentu, a gost u studiju Belemi televizije večeras su gospodin Dragan Đorđević, odbornik Srpske napredne stranke. Dobroveče, dobrodošli, hvala što ste ovde. Dobroveče. I gospodin Branislav Jovanović ispred odborničke grupe Niš moj grad. Dobroveče, dobrodošli. Samo mi za početak recite šta je plan, da li ćete do kraja večeri završiti ovu sednicu? Pa bilo je glasanje, svega 17 odbornika je bilo za to da se nastavi do iscrpljenja dnevnog reda. A onda je uzeo reč gradonačelnik, u neku ruku vršio pritisak na predsjednika Skupštine i predsjednik Skupštine je pozvao šefa odborničkih grupa na krajnji dogovor u njegove kancelarije. Ali već je doneta odluka, kažem, da se nastavi sutra. Sutra. Jer ipak 50 i kusur tačaka je... Pa previše. Previše, zar treba... A sad već dolaze ozbiljne teme, a to su srednjoročni i dugoročni planovi javnokomunalnih preduzeća. Sudbina. I neka postavljenja. I neka postavljenja. Za početak da pogledamo šta se u toku dana dešavalo u gradskom parlamentu. Gledamo prilog. Preuzimanjem 15 radnika iz Gorice, javno-komunalno preduzeće Medijana održavaće u buduće i javne zelene površine na Novom groblju. Zapošljavanjem i 19 radnika parking servisa, javno-komunalno preduzeće Medijana biće zaduženo i za postavljanje klupa i mobilijara. Izveštaj radne grupe o poslovanju Gorice, koja je prošlu godinu završila gubitkom od oko 52 miliona dinara, gradonačelnik očekuje za dva meseca. Odgovornost za funkcionisanje jednog preduzeća jeste na rukovodstvu, a ne na radnicima, i nikada nećete čuti od mene drugačiji odgovor zašto oni nisu napravili takvu atmosferu, takvu klimu, takvu organizaciju, to je problem rukovodstva. Prepodnevni deo sednice u najvećoj meri obeležila je rasprava o budućnosti Gorice, gde je gradonačelnik najviše polemisao sa Branislavom Jovanovićem, odbornikom koalicije Niš moj grad. Navodim argumente da nam je program 500 miliona, da nam je dug Gorice 500 miliona, da toplana ima 800 miliona kredit i Jugorosgasu duguje 800 miliona, da 700 miliona Jugorosgasu duguje. Prema tome mi protiv takve politike imamo, da vodovod Najsus ima 1.600.000 nenaplaćenih potraživanja, 1.600.000.000 Najsus Niški ima, da 1.500.000.000 ima toplana nenaplaćena potraživanja, da su krediti 350.000.000 vodovoda. I ostatak opozicije oštro je komentarisao loše poslovanje Gorice i njen menadžment. Tražimo smenu direktora javno-komunalnog preduzeća i smatramo da ove izmene koje su danas rađene, gde se delatnosti menjaju iz jednog preduzeća u drugi, smatramo da one ništa ne rešavaju u ovom gradu, jer vlast u Nišu beže u puni 6 godina da reši problem javno-komunalnog preduzeća. Imam informaciju 26.2. da je poverenik tražio od grada i od budžetske inspekcije da se izjasne vezano za to gde su izveštaji. Epilog čekamo, kada se izjasne znaćemo gde i zašto. Nama je neprihvatljivo da neki izveštaji budu upućeni gradonačelniku ili bilo kom drugom od strane radne grupe i da ti izveštaji negde od pisarnice do finalne destinacije ne stanu. Odbornici su usvojili i predlog o izradi plana detaljne regulacije kompleksa Ardija iznad kasarne na Somborskom bulevaru i u blizini kasarne Stevan Sinđelić, gde će biti izgrađeni stanovi za pripadnike vojske i policije. Ono što je značajno da se kaže da ceo projekt stanogradnje će finansirati država, a obaveza grada jeste komunalna infrastruktura do parcele na koje će se graditi stanovi. Odbornici su podržali izdvajanje 32 miliona dinara za kupovinu vozila za odleđivanje aviona. Odbornik koalicije Niš moj grad Branislav Jovanović izrazio je međutim sumnju u dalji razvoj niškog aerodroma, jer prema njegovim saznanjima resorno ministarstvo traži povećanje aerodromske takse sa 3 na 6 evra. On ističe i da je Ministarstvo građevinarstva i saobraćaja zabranilo Niškoj vazdušnoj luci da o novim linijama pregovara bez njegove saglasnosti. Gradonačelnik Niša Darko Bulato ove informacije je demantovao. Da. Evo, videli smo šta se dešavalo u toku prepodnevnog dela zasedanja Skupštine grada Niša i krećemo od aerodroma, zato što je to jako, jako značajna tema, baš kao i poslovanje javno-komunalnih preduzeća. Odakle vam je ovo proverena informacija da Beograd zahteva od Niškog aerodroma da udvostruči takse aerodromske i sa druge strane da bez njihovog znanja nikako ne sklapa nove ugovore sa low-cost kompanijama? To stoji u mišljenju koje je dostavljeno
koje je dostavljeno aerodromu Konstantin Veliki pre izvesnog vremena. Ja imam to pismeno mišljenje ovde ispred mene, gde se traži da se utvrdi tržišno prihvatljiva i maksimalna cena usluga i za njih je neodrživa cena od 3 evra po aerodromska taksa po putniku i oni će tražiti veće cene, za to je zadužen gradonačelnik i oni su nezadovoljni radom razvojne agencije EU koja je inicirala sve to, te kontakte sa Ryanair i Wizz Air, i oni traže da u buduće svi ti novi ugovori se sklope u dogovoru sa ministarstvom, znači više ništa ne mogu sami da rade na svoju ruku, i oko cena takođe da konsultuju, jer se ovde lepo kaže u mišljenju, pročitali smo pre emisije, da Međunarodna organizacija centralnog civilnog vazduhoplovstva je utvrdila svojim procenama metodologiju za utvrđivanje cene aerodromskih usluga. Znači, moramo da se pridržavamo cena po evropskim standardima. Znamo kolike su cene na aerodromski taksi na evropski standard. Pre nego što nastavite, objasniti jednu stvar. Pogledala sam taj dokument. Tu stoji datum 27.1.2017. godine. To sve ima gradonačelnik. To je pre godinu dana. Jest, ali čekajte, mi u ovih proteklih godinu dana smo imali uvođenje novih aviolinija sa Niškog aerodroma. Objasnite mi. To je rečeno... Vi znate da je ministarka bila pre izvesnog vremena na bulevaru Cara Konstantina i da je dolazila ovde posle toga pre konferencije za štampu, držala je sastanak gde su bili direktori gradskih preduzeća, gde su bili direktori državnih preduzeća, i ona je sa svojim državnim sekretarom, gospodinom Milićem, tražila da se postupi po ovom uputstvu i da više ništa na svoju ruku ne mogu da rade. A što je pozitivno svega toga? Kako vi to komentarišete? Pa jednostavno, Niški aerodrom je postao konkurencija Beogradskom aerodromu s jedne strane, s druge strane Air Srbija nema interes da odavde bude jeftinih letova, jer imamo masovnu pojavu da beograđani taksijem dolaze na Niški aerodrom, to im se isplati, i da odavde lete za 13 evra u neke evropske gradove, a u Beogradu je ta ista cena 70. Pa neka i Beograd uvede low-cost kompanije. Pa da, ali imamo Air Srbiju. Pa mislim, imamo Air Srbiju koja se to ne isplati. Znači, jednostavno, mi smo se borili za taj aerodrom kad nije imao letove. Meni je to bilo neobjašnjivo da je ovako jeftino. Ja sam često puta za govornicom o tome pričao, ali sam shvatio da u naše vreme, kad smo mi vodili grad, to nama nije bilo dozvoljeno. Jer ti ljudi koji sada ovo traže, tada su bili isto na Beogradskom aerodromu. Tu mislim na državnog sekretara gospodina Ilića, koga ja znam iz stranke. Znači, i oni to nisu dozvoljavali, zato mi nismo ni imali letove, jer bi konkurisali JAT-u. I evo, došlo je neko novo vreme, mi sve što je dobro od ove vlasti, mi to podržavamo. Zašto moja porodica skoro je letela 17 evra za Berlin? Zašto to ne bi se nastavio? Da čujemo gospodina Đorđića, šta vi kažete na ovo? Ovo su stvarno jako loše vesti. Ja bih se vratio od početka do otvaranja aerodroma 86. Tog dana, kad je otvaran aerodrom pred 100.000 ljudi, je došlo do i zatvaranja. Štafetno je stiglo preko policije da se zatvori aerodrom. Mi smo suspendovali tada načelnika SUP-a, imali, u Tornju sam ja bio neka funkcioner u opštini i sećam se dobro. Znači, od početka aerodrom je bio sa problemima. Ovog momenta kad aerodrom postiže preko 300.000 putnika na godišnjem nivou i kad više dotacije ne dobija za plate nego za razvoj, za infrastrukturu, zgrada je premala sada da primi dva aviona koja slete, tako dalje. Pojavljuju se normalno konkurencija, pa nije samo Beograd, mi Beogradu sigurno nikad ne možemo da konkurišemo, ali možemo da imamo alternativa, jer ovde mnogo manje magle ima, moguće je sletanje kad su loše vremenske prilike, ali tu je Skoplje, tu je Sofija, tu je Priština, tu je u Bosni, tu je Podgorica, svima to na neki način verovatno smeta, smetaju te male takse, mišljenje je to koje ne obavezuje, ali koje treba verovatno da se istraži i poštuje. Ono što je važno, a to je da smo se složili i mi ispred Srpske napredne stranke i naša koalicija, a i odbornici opozicije, da treba da radimo na tome da omogućimo da aerodrom i dalje posluje na ovakav način, da razvija sa low cost kompanijama linije i
da ima tu malu taksu, jer to je jedini način da Niš podignemo i turizam, a i... Da li to znači da ukoliko budete dobili decidiran zahtev iz Beograda da udvostručite ove takse, da ćete vi iz Srpske napredne stranke reći ne, nećemo, jer to nije u interesu ovog dela Srbije? U svakom slučaju, insistirat ću na tome i u gradskoj skupštini, a i u našem gradskom odboru, da vidimo šta je to zaista potrebno i koliki je taj iznos koji bi morao nešto možda da se poveća, a ne nikako da bude drastično, da bi mogao da bude konkurentan i da bi mogao i dalje iz Niša da idemo ne 300, nego da bude 500-600 hiljada putnika. Dobre, idemo bi... brže, da rekli ste vi... Samo jedna dopuna. Da. O ovome što ja pričam piše i Dnevni list Politika. Mm-hmm. I vidim da će pisati i nadalje. Dobro, mi ćemo da je, pratiti. Da je odzvonilo jeftinim letovima sa letovima Niškog aerodroma. I niskih taksi sa Niškog aerodroma. Rekli ste za skupštinskom govornicom da uprkos tome što stalno ministri u medijima izjavljuju da ogromne sume novca uplaćuju na račun Niškog aerodroma, da taj novac nije stigao. Jeste. Imam uveravanja sa Niškog aerodroma. Pošto ljudi znaju koje smo napore činili kad nije bilo letova da se taj Niški aerodrom održi, iskreno, iz duše što bi se reklo, imam saznanja da ništa nije uplaćeno od tih obećanja, a kreće se od 5,5 do 7,5 miliona evra, jer bi se to videlo u programu poslovanja Niškog aerodroma. Nigde u programu poslovanja ne stoje dotacije Republike. Grad je dao, čuli smo od gradonačelnika, ja sam izašao sa tom cifrom, on je potvrdio da je grad dao do sada 260 miliona. 260 miliona dinara za 3 godine. Jeste, to je on rekao. I plus, evo, vidite najnoviji primjer ovog vozila za odleđivanje vazduhoplova, da kupuje opet grad. Pa zar država nije mogla da izdvoji 30 miliona ako toliko ulaže u Niš? Odmah čujemo predsjednika Srpske napredne stranke, da li to tačno? Pa to je, gospodin Branislav je izneo tu cifru i tačno je da 32 miliona za to specijalno vozilo. To nije neki kamion, ne znam šta, nego je to neophodno vozilo da bi aerodrom u zimskim uslovima mogao da omogući let, jer uzlet ne može bez odmrzivanja onih krilaca i tako dalje. Zbog bezbednosti i zbog mnogo čega. Ne znam tačno koliko je učestvovala Republika, odnosno ministarstvo, koliko je dalo, ali znam da i kargoletova ne bi bilo, znam da tornja neće biti ako ne pomogne ministarstvo i znam da jednostavno svaki dinar koji da grad mora da se multiplikuje i da se da više od strane Republike, jer aerodrom je od interesa za celu državu. Samo dve stvari. Oprema koja se isporučuje Niškom aerodromu je isto zastarila. Kažu da je diskutabilna, ja sad nemam uvid u te papire, ali kažu mi ljudi da sa aerodroma da je stara i 40 godina. Ta što tu opremu koju dobijemo iz Beograda od aerodroma Nikola Tesla s jedne strane, a sa druge strane što se tiče tornja. Da. I ovog sistema za svetlo, sistem za... Precizno sletanje. Za noćno. Noćno sletanje, da. Kažu da je to investicija Republike, da se to finansira iz evropskih fondova, da toraj nije od interesa za grad, već od šireg značaja za kontrolu letenja. Znamo da se tu naslanja i Crnogorski aerodrom, koliko je meni poznato, da je to zajednička institucija koja finansira Crna Gora i Srbija, koja finansira toranj. I da to nije naše osnovno sredstvo gradsko, već je to investicija Republike. U svakom slučaju, bitno je da aerodrom funkcioniše, da aerodrom radi i da letovi. E sad, idemo dalje. Moram malo da vas požalim zato što je mnogo teme interesantnih. Evo, vi ste, krenut ćemo zapravo od tog kabineta predsjednika gradske opštine Pantelej. Usvojena je ta tačka i ta tačka je negdje izazvala ogromnu polemiku, da je polemika čak otišla u pravcu da li su nam opštine opravdale svoje postojanje. Ali za početak, da li to imaju te kabineti i drugi predsjednici gradskih opština? Šta je to zapravo? Da objasnimo malo gledocima. Šta to Vasiljević traži? Pa mislim da on traži ozakonjenje onoga što već postoji u praksi. A to je formiranje kabineta, ali i na papiru. Znači da stvarno ljudi rade... Čekajte, je to na nivou kabineta gradonačelnika? Šta je to? Pa isto, pa dam kabinetu gradonačelnika. A mi uporno objašnjavamo da opštine nisu jedinice lokalne samouprave, da ovakve kakve su ne treba da postoje. Ili ako postoje, da im se daju veće ovlašćenja da nešto rade. Ovako mi ne vidimo u praksi šta oni konkretno rade, jer ni jedan objekat ni na opštini Palilula, niti na opštini Pantelej nije izgrađen u poslednje 4 godine. Ni jedan jedini.
Znači, mislim da je tome više odzvonilo ili da se samo u kinovne skupštine, to smo ranije pričali u vašim emisijama, i da se spasi gradu bar 200 miliona. Opštine nas koštaju 400 miliona. Evo, niko nije protiv da ljudi tamo izgube, za to da ljudi tamo izgube posao. Ja sam predložio da krenu u jedinicu lokalne samouprave koja se bavi porezima i da pomognu tu da se poveća broj poreskih obveznika i da rade na terenu, da se popišu objekti, jer ja tvrdim da 40% objekata u gradu nije pod ingerencijom jedinice ove za lokalne poreze. Za lokalne poreze i prihode. Kažite mi, na koga ste mislili kada ste rekli da je neko nedavno postao predsjednik gradske opštine i odmah zaposlio svoje dete? Pa to se zna. Mislim, ja lično ne bih, ne samo on. A u pitanju je gradska opština? I jedan visoki funkcioner koji je tu od skora na toj visokoj funkciji, isto je to uradio. I ja nemam ništa protiv, sva deca treba da rade, ali nemojmo da glumimo anđele. Mislim, treba izaći i reći, dobro znaju u SNS-u ko je to. I ja stvarno ne želim da pričamo o tome, ali je ovo istina. Je li vrlo zastupljeno to partijsko i rođačko zapošljavanje? Pa da vam kažem, nikad nije bilo ovako. Grešili smo i mi, kažnjeni smo za to. Ali mislim da ovakva situacija nikad nije bila prisutna. Kakva situacija? Pa je vašluk u opštinama, trošenje sredstava. Ne, pitamo se o rođičkom zapošljavanju i u partijskom zapošljavanju. Pa evo, danas smo čuli, novinari su me pitali danas na konferenciju o zapošljavanju, evo oni danas u Lutkarskom pozorištu misle da zaposle 7 novih ljudi. U Niškom kulturnom centru 2 novih ljudi, ugovor na privremeni i povremeni posao. Od toga u Lutkarskom vratara i dramaturga koga nema uopšte, jer nema škole za to u Srbiji, već će neko sa nekom diplomom iz Banja Luke da dođe i da bude primljen u Lutkarskom pozorištu. Čuli smo danas poražavajući podatak da praktično 2/3 administracije u Narodnom pozorištu umjesto glumaca. Znači, jedno haotično stanje koje... Vidite, nisam stigao, sednica teče. Poražavajuće je, na primjer, situacija u ustanovi Čair. Danas u materijalu piše plata zapošljenih je 22.000 dinara u srednjem školu. A plata visoko školaca je 27.000 u ustanovi, sportski centar Čair. A oni obslužuju, to su profesori DIF-a ili fizičke kulture, a oni obslužuju od bojkaškog trenera koji ima jednog kluba iz Niša koji ima 150.000 plata. I nisam ja protiv ulaganja u niški sport. Tam imam poslo. Vidite koje afere, da idu novac. Sve. Ja sam za to da prvo ide u sportsku infrastrukturu, da sportski klubi imaju besplatne termine, da klubovi žive od članarine, a da se urade ono što je najpotrebnije gradu. Svi smo se danas složili da treba uraditi zapadnu tribinu, pokriti ove 3 tribine, uraditi glavni teren, pomoćni teren, Željino glavni teren, pomoćni teren Željin da se stavi veštačka trava. Sve to mi možemo za 5 minuta, ali izvinjavam se, šta manjka ovom gradu? Ovom gradu manjka, evo ovakav okrugli sto, da tu sedne gradonačelnik, pa da tu bude opozicija, pa da s njima priča, pa da dođemo do najboljih rešenja. To se nikad nije desilo. Gradonačelnik vam je rekao sledeću stvar. Kod vas može da se desi. Pa ja zovem sve i opoziciju i vladajuću koaliciju. Ali on kaže da ste vi toliko nagomilali, slušala sam šta je jutros govorio, obaveze, da niste redovno izmirivali obaveze za struju, za socijalu. To kaže gradonačelnik, ja citiram gospodina Bolatovića. Zar je moguće da neko 6 godina ne plati struju? Zar ima domaćina ili nekog vlasnika privatne firme da 6 godina toleriše grad da mu se ne plate računi? To je nemoguće. Nemoguća situacija. Zar bi jugoistok tolerisao grad, a da mu ne isključi gradsko svetlo, govorimo o gradskom svetlu, 500 miliona, da 6 godina mi ne plaćamo i sad su oni došli i plate struju. To su priče, molim vas. Sve je kriva opozicija. To nije tačno. Ja sam danas, možda niste pratili, pročitao šta smo sve uradili u oblasti kulture, koje objekte. Jel vi verujete da u programima ustanova kulture nije predviđen ni jedan
investicijni objekat u našem gradu. Ja sam nabavio 20 pozicija. Nijedan. Biblioteka predviđa neku dogradnju sa 40 miliona, ali to je na dugom štapu. Dugo ste pričali, čekajte sad gospodin Đorđević da odgovori. Mi kada smo slušali gospodina Bulatovića danas za skupštinskom govornicom, stekli smo utisak da su prethodni takvu štetu napravili da se mi nećemo oporaviti u narednih 30 godina. To je moj utisak. Pa ne bi se složio sa tim. Mislim pa kako onda Bulatović tako priča o tome kao da je napravljena ne znam kakva šteta? Priča li je i nabrojao šta je, kojih je 1.700.000.000 vratio sredstava i da nikad bolje stanje u budžetu nije bilo i da ima preko 400.000.000 trenutno u budžetu i požalio se da nema pristupa u sredstvima javnog informisanja, pogotovo na vašoj ovde televiziji da ga ne zovete i da ga nema. Da bi bilo potrebno da i on bude, da i on učestvuje i da on, da se čuje ovo, njegova reč u vašim ovim sredstvima informisanja. A što se tiče ovog opština, to je samo usklađivanje sa zakonom. Upravna inspekcija je naložila i potrebno. Postoji propis koji kaže o broju zaposlenih u javnim službama i ustanovama. I on, ako ima mogućnosti, zaposliće nekog u tom kabinetu. Normalno je da predsjednik opštine ima nekog svog savjetnika, je li tako? Nije normalno. Pa dobro, zašto je normalno da predsjednik opštine ima nekakvog savjetnika? Pa ako želimo... Ako grad grca u finansijskim problemima, dozvolite mi, ako mi slušamo gradonačelnika koji kaže nema para, nema para, nema para, i mi stvarno smo sada u teškoj depresiji, jer na osnovu njegovih reči nama neće biti bolje narednih 20 godina, molim vas. I sada, sa druge strane, slušamo ovo i zaposlio savjetnika. Gradonačelnik ima petoricu savjetnika, molim vas, je li to normalno? Ako nema para, onda nema para za sve. Gradonačelnik je za kratko vreme zaposlio troje vaših kolega. Jednog iz Novosti, jednog iz Niške televizije, jednog sa Pinka, koji i dalje radi na Pinku. Gledao sam izveštaj iz Grdeličke klisure, njegovog pomoćnika. Troje novinara, da ne govorimo o drugima. Iz Narodnih novina u Centru. Ali da ste govorili, je li moja percepcija pogrešna? Mislim da treba malo drugačije to da postavimo. Znači, broj radnika ne može da bude uvećan u odnosu na broj dozvoljenih. Sredstva nisu uvećena, čak su i smanjena sredstva u budžetu grada za opštine. Čak jedan i po mesečni priliv im nije dat u prošloj godini. Zato smo i dali amandman, zato su usvojili amandman u odluci u budžetu predviđene sada do kraja meseca, za tekući mesec da mora da prinese gradskim opštinama. Onda te neke od jugoistoka što imaju, sad ne postoji jugoistok od distribucije za te neke bandere koje su zauzimaju na zemljištu. Pogrešna je procena postavljena pa će sad biti i za to umanjeni. Ja ne znam kako će oni da se izbore i kako će moći ta sredstva da raspodele. Pogotovo ne mislim da će moći da primaju nove ljude i da će moći da im daju plate. Znači, samo je usklađivanje sa zakonom i ono što im upravna inspekcija naredi. Drugi je problem, ovo što kaže Branislav, a ta je da gradske opštine nemaju ingerencije. Ja sam stalno na terenu, stalno sam po mesnim odborima u Medijani, jer vodim, zamenik sam predsjednik opštinskog odbora Medijana i znam šta ljude muče. Muči komunalije, infrastrukture, znači i zapošljavanje. To ljude muče. A kako ulicu nijedno ne možeš da, to zna i Branislav dobro, da napraviš bez grada, bez toga da gradsko veće odluči. A te predsjednike opštine smo stvarno doveli u situaciju da budu figure i da, što Branislav kaže, oni, šta znam, da ne kažem turistička neka putovanja, ne, ali u prethodnom periodu je bilo i toga, sada toga nema. Znam koliko se ozbiljno radi, gledam na Medijani, opština Medijana, pošto sam tamo upućen, znam koliko akcija pokrenuto, znam kakve IPA programe rade i koliko to donosi dobrobit gradu. A što se tiče zapošljavanja i broja radnika, zaista treba tu imati meru i imati u vidu da to bude sve na minimumu i u onoj meri koja neće da optereti ni grad ni opštinu. Ali niste mi odgovorili na pitanje. Znači, ovdje se sad ne otvara pitanje da li je neko prekršio zakon ili ne.
ovde se otvara moralno pitanje. Ako već gradonačelnik kaže da nema para u gradskom budžetu za neke elementarne stvari zbog nagomilanih dugovanja iz prošlosti, kako to da onda se na pojedinim funkcijama gomilaju neki ljudi? Znači, kakvi su sad to savjetnici koji imaju visoke plate? Zbog čega? Da li je to zaista, da li to mora? Onda Jovanović za Skupštinskom... Izvinite, moram vas prekinem, plate nisu visoke. To su od 50.000 za visoko stručne kadrove. I to nisu neke plate. Ali ja ne znam gradonačelnik zašto. Ako kaže da ima preko 400 miliona u ovom momentu u budžetu, je tačno da za važne stvari da nema para. Šta, zašto nema para? Nema za ono što ističe najviše Branislava, to je za infrastrukturu, a to su pare koje su nekad dolazile iz SIEP-e ili iz NIP-a, iz Fonda za razvoj i tako dalje. Ali evo, gospodin Jovanović je pomenuo ponašanje zapravo čelnika gradske opštine Panteli. Sad uopšte ulazimo u to da li je prekršen zakon zbog te reprezentacije ili ne, ali stalno po nekim kafanama i tako dalje. Znači, moralno pitanje je da li je moralno da se tolika količina novca troši na te stvari u ovako teškim trenucima za grad Niš? Ja sam sa Bratimirom Vasiljevićem razgovarao, to što Branislav pominje za tu kapiju Šumadije za ta rebarca na kajmak, da nikad nije korišteno ništa. A nije? Da je samo... Je ugovoreno? Da, pa dobro, to je zbog tendera da... A ta putovanja u inostranstvu, automobil... Jedan dinar nije tamo potrošeno. Samo malo. Znači, mi smo... Opštine se bave turizmom, verujte. Vi znate, u prethodnom periodu gospodin Krstić je 600 ljudi vodi u Paraliju. 10 miliona dinara je potrošeno. Znači, ovi iz Panteleja ne izlaze iz službenih kola. Opština Medijana je kupila luksuzno vozilo Superbu, 35.000 evra platila. 4 vozila su slupana za kratko vreme od što gradskih, što državnih funkcionera u našem gradu. Sve Škoda. Sve Škode. Sad su 2 nove Škode nabavljene. Išao je za Belorusiju, Rusiju, Makedoniju. Tu su proslave neke Grozdoberi. Tu su slike razdraganih ljudi, fotografije, dama sa šeširima i tako dalje. Mislim, to je jedna bahatost neopisiva. Idu za vikend do Sofije, u šoping i sve službenim automobilima i sve voze funkcioneri te službene automobile. To su utvrdili mediji. To ja ništa ne izmišljam. Za sve to što pričam imam fotokopiju. Znači, ja o toj bahatosti govorim, a rezultati nula. Odgovor, pa onda reklam. Mnogo banalizujemo te stvari. Verovatno ima toga. Ja ne znam tačno u kojoj meri. Ali ima i toga da se u tim opštinama primaju građani. Da su neprestano pune građana sa svojim zahtevima, sa socijalom rešavaju. Pogledajte kakve fondove je Medijana samo napravila. I za rađanje deteta, i za treće dete, i šta ja znam, za mnogo što šta još. Zaista ima i dosta posla onda. Sve što je vezano da građani ostvaraju svoja prava na jedan mogući, lakši, brži, efikasniji način. Tu treba gledati i sagledati da li to funkcioniše ili ne funkcioniše. A te ekskurzije sigurno treba primeriti. Mora da bude u primjeru. Ne možeš ti da se zatvoriš i da ne budeš sa ljudima i da ne učestvuješ u javnim manifestacijama. Ali svet mora da ima svoju meru i da ima svoju svrhu. Samo kratko pa reklame. Više se ne zna ko šta radi u gradu. Vidite, opštine se bave i socijalom. Bave se izgradnjom atarskih puteva. Bave se ekskurzijama, bave se dodelom poljoprivrednih kredita, bave se kićenjem grada, bave se postavljanjem podzemnih kontejnera, bave se postavljanjem mobilijara. Sve to isto radi i grad. Sve to radi isto i Medijana, i uprava, i tako dalje, i tako dalje. Znači, potpuno su se, daje se socijalna pomoć, imamo Centar za socijalni rad. Vi to dobro znate da po opštinama se masovno daje. Molim vas, 55 miliona, evo, u materijalu imate. Jednokratne novčane pomoći u Centru za socijalni rad. Ja vam tvrdim da u opštinama ima još 30. 85 miliona se daje za jednokratne pomoći svake godine u našem gradu. Imam primjer sela Lalinca. Imali su 100 ljudi na jednokratnoj pomoći. To je dokaz da ljudi jako teško žive. Sad imaju 220, molim vas. To je dokaz da se daje partijskim pomoći. Partijskim kadrovima, ljudi ne znaju ko prima socijalnu pomoć. Pa moli vas, govorimo o poljoprivrednim kreditima, pa imate situaciju da u gradskoj upravi, u sekretarijatu za poljoprivred, i jedan i drugi iz
to je sekretarata za poljoprivredu, su dali poljoprivredni kredit taštam. I 2016. Imate 2000... li dokaze za to? Pa ima, naravno, imam krivičnu prijevu. Optužbe. Pa danas sam čitao za govornicu. Podnata je krivična prijeva. Pa evo na mom Facebooku, objavili su elektronski mediji, neki niški mediji. Svojim taštama. Čak i jedna živi u Kragujevcu prijavila se lažno u Nišu. Je li tako? Šta vi kažete? Pazite, što tiče socijalne pomoći, dobro što je imaju i u opštini, jer Centar za socijalni rad, znate čime je okupiran sve i ko sve tamo dolazi. Potrebno je nekad nekim ljudima, evo, pre neki dan smo izašli u susret ženi koja je imala težak infarkt, radi, tamo je, ne znam ni čije, ni dalje je član neće, niti šta, da bi kupila lekove. Pa je komisija, ako se ne vrši zloupotreba, iako se kontrolišu papiri, iako je to u redu, za to postoje nadležni organi. Ovo što je Branislav iznao, tačno da je iznao za upravu za poljoprivredu, da su tašta zamenika i načelnika, ali da li je to tako? Je to tako? On je pustio krivičnu prijavu, zna se ko će to da, ko je nadležni organ i koji će to da ispituje. Ako je tako, svako nosi odgovornost za sebe. Ne može zloupotreba nečija da se generalizuje, da kaže za to je kriva stranka ili je kriv gradonačelnik ili je kriv... Ali ako se stranka ne ogradi od takve ličnosti, onda je to negde nevjerojatno. A to treba prvo dokazati. Je li tako? Ako je to tako, treba dokazati. Gledamo reklame, pa onda nastavimo razgovor u studiju. Reklame. 18:51, pratite emisiju Između redova. Ostalo nam je još 9 minuta do kraja večerašnje emisije. Da se sada malo orijentišemo na ovu odluku koja se tiče prebacivanja radnika iz Gorice i parking servisa u javno komunalno preduzeće Medijana. 15 radnika iz Gorice će preći i 19 radnika iz parking servisa. Mišljenje opozicije je da se na taj način opterećuje jedno zdravo preduzeće poput Medijane. Šta vi kažete na to? Pa vidite, ne prelaze samo radnici, nego prelaze i poslovi u Medijanu. Pa, dobri poslovi. Znači, to moraju da budu profitabilni poslovi i Medijana je pokazala pozitivno poslovanje, radi dobro, iako grad i dalje duguje 400 miliona, ima obećanje gradonačelnika da će ove godine da prenese negde oko 80 miliona, ne duguje se ni dinar više za tekuće poslovanje sada, znači grad izmiruje u potpunosti Medijanu, to je iz onog perioda što gradonačelnik priča da je ostao još iz davnih 2000 godina. Ali Bulatović kaže, Medijana i dan danas ima samo 5 kamiona. I kad padne prvi sneg, onda smo svi u velikom problemu, nema mehanizacija, vi kažete grad duguje toj Medijani toliko vara. Kaže da grad je dobro čisto. Zato je rečeno da će tih 80 miliona da se uloži samo u sredstva koja su potrebna za održavanje bilo higijene, bilo zelenila i tako. Medijanu sigurno ne smemo i nećemo. Imamo mladog direktora, čovjeka željnog i ambicioznog, koga podržava gradsko veće i gradonačelnik. Normalno i mi ga podržavamo. I treba da učinimo sve da on i dalje ostane profitabilan zajedno sa... I ja verujem da će to tako biti. I verujem da možda bi i cela Gorica trebala da bude, kao što je nekad bilo. Da i Gorica i parking servis, da svi budu u okviru ovo Medijane. Ali je to studija, verovatno neka bi trebalo da kaže. Nećemo se vraćati sada unazad. Molim vas, kako komentarišete to što je sindikalista Asocijacije slobodnih i nezavisnih sindikata Rade Rašović dobio otkaz u Gorici nakon što je iznao podatke medijima o poslovanju u Gorici? Mi smo i danas čuli da radnici nisu krivi je menadžment Gorice. Pa da li ćete stati u odbranu tog radnika kao Srpska napredna stranka? Pa normalno, ako se obrati, ali postoji nadležni organ za to, pa tu postoji inspekcija rada, pa postoje osnovni sud. Velika šteta bi bila da on taj otkaz dobija, da ga kasnije sud vrati na posao i da mu se isplate sve prinade. Pa zbog toga je i Gorica otišla u takvu dubiozu. Mnogi radnici koji su dobili posao u Medijani, kasnije su tužili i dobili, jer su dobili posao, i dobili redovne plate ovamo, jer su dobili nadoknadu sa kompletno, sa kamatom i sa svim prinadležnostima koje idu. Da ne pravimo takve greške, to je zaista glupost, ali ja ne znam, ako se bude obratio nama, vidjet ćemo, razmatrat ćemo na gradskom odboru. Da li je istovremeno, pošto ste rekli, deo poslova se prebacuje, naravno, jer u budući će Medijana održavati javne zelene površine na ovom groblju, da li je urađen i deobni bilans? To govorim iz tog knjigovodstvenog ugla. Jer onda se otvorilo pitanje kada je prvi deo radnika prebačen iz Gorice u Medijanu, tada nismo u medijima dobili informaciju da li je urađeno i to. Govorim da kao računovodstvo. Ja ono što znam, tad je urađen deobni bilans.
kada su deo radnika, kad je prešao jedan deo u parking servis, drugi u Medijanu, je urađen i deobni bilans. Verovatno bi morao da se uradi, jer ja ne znam kako drugačije da se sanira. Opet su se nagomilali neki dugovi, opet vezano za radnike. Ne mogu da verujem da groblje sa kapelom koje je sad dobilo, da ne postoje pozitivno. Zaista je samo potrebna dobra organizacija, dobar menadžer i dobar menadžment i da postoji vjerojatno administracija, zapošljavanje je bilo kako je bilo. Još kad je bila podela, još kad je Gorica bila u tvrđavi. Gdje su pare? Kad kažete ne možete da verujete da ne mogu dobro da posluju, imajući u vidu da je smrt vrlo skupa, naročito za prosječnog građanina Srbije, koliko tamo košta grobno mesto i tako dalje. Gdje su pare? Kako je moguće to? Evo, vi ste to primetili. Da, mora inspekcijski organi da utvrde i budžetska inspekcija i nadležni organi da utvrde gdje su oni te pare ovo potrošili. Ono što mi znamo to je da grad nije izmirivao na vreme, da su velike kamate bile godinama, su se nagomilale, krediti bili nepovoljni i zbog toga je došlo do odlaska radnika u ove dve firme. Kad pitamo gde su pare, da li vi znate da u programima javno-komunalnih preduzeća u gradu, makom javno-komunalnom preduzeću, kad su investicije u pitanju, to je ravno nuli. Kažete mi jedno preduzeće koje planira jednu investiciju. Parking servis ne planira izgradnju garaža. Vodovod ne planira izgradnju punionice vode. Tržnica ne predviđa ni jednu novu pijacu. I ove dve što su izgradili je pred izbore promašaj na Somborskom bulevaru gde nema uopšte tezgi i ovaj na Deliskom visu gde također nema tezgi. Znači, Pčelica ne planira ni jedno novo obdanište. Znači, investicije u našim javno-komunalnim preduzećima su ravna nuli. Da se vratimo na Goricu. Goricu također. Ne, to znamo, nego kako komentarišete otkaz sindikalisti radi tu Raševiću? Normalno smo protiv, to je opomena svima. Svako ko se pobuni, proći će tako. Jer vidite, danas, večera smo glasali da se ne održava sednica, da se u 6 prekine, a onda je gradonačelnik pozvao šefove i u kabinetu predsjednika Skupštine su promenili odluku. Eto, to isto važi i za otkaze. Danas on, sutra neko drugi, svako ko digne glas proći će na taj način. Ali mislim da ta batina ima dva kraja. Mislim, treba misliti i na sutra. Šta misle o prebacivanju ovih radnika, pa ćete vi dobiti reč? Pa ne, ljudi. Pa mi posmatramo, ja kažem da je ovo prisutna antipamet, nazvao sam i danas gumeni mozgovima. Zašto je uopšte su klupe, mobilijari, prebačeni u nadležnost Medijane, šta? Ne, prebačeni u nadležnost parking servisa. Šta će to u parking servisu? Šta će održavanje gradskog svetla u parking servisu? Šta će obeležavanje, privatna firma je nekad radila u gradu, obeležavanje vertikalnu i horizontalnu signalizaciju? Šta će to u parking servisu? Ko je taj um koji im je dodelio te poslove? Gdje je trebao? U Medijanu da prebaci? Normalno. Jer je to u onoj prvoj turi su prebačeni. U prvoj turi su prebačeni poslovi jer je taj direktor odgovarao verovatno bivšem gradonačelniku, zapošljavanje je tamo bilo i tako dalje. I tu je bio interes, na to se A gdje je trebalo prebaciti? Pa da stane u Medijane. U Medijanu, kad je već propala. Bilo i u Gorici. Pa da, kad je već propala Gorica, da pređe u Medijani, jer je logičnije da to Medijana radi. Kakve veze ima parking servis sa žardinjerama, molim vas. Ili kakve veze imala Gorica sa održavanjem zelenila na groblju. Sad je to prebačeno u Medijanu. To su sve prebacili veštačkim putem. Evo, Usmijanić kaže da je to bila greška. Vidiš, šta mislite? Za prebacivanje radnika? Ne, ne, za nadležnost i poslova. Da, da, da. Pa ja opet kažem, za mene najracionalnije je bilo kad je bila jedna firma, to je moje lično mišljenje, kad je bila Medijana jedna firma, jedan direktor, menadžment jedan i normalno raspodeljen onako kako treba. Ovako smo mi zbog stranačkih pre svega kadrova, a to je bilo tamo daleke 2008. Zna se da bi neke stranke dobile svoje kadrove, da bi dobile svoje direktore, rascepkali to. E sad, problem je da to ujedinimo. Polako to radimo. Moguće je i ujedinjenje Gorice sa Medijanom. Ako se pokaže da je to potrebno i da je to jedini način da se opstane, groblja moraju da postoje, je li tako?
nemoguće. Dobro, pogledajte, Gorica ima ogromne problem, finanske probleme. Mislim, šta ćemo sa onim ljudima kojima Gorica duguje? Imate dosta privatnih kompanija kojima Gorica duguje. Šta ćemo sa ovim ljudima što prodaju privatno zemljište u okolini, u Vrežini, ne znam gde groblje ne može da radi, da dobije ono što je potrebno? Jednostavno, postoje nekakvo divljaštvo u svemu tome. Zato moramo da imamo menadžment kakav treba i zato moramo da imamo upravu kakav treba. Ali da su gledalci imali priliku večeras da se uključe, oni bi rekli nadoknade Gorice, odnosno cene usluga Gorice su jako, jako visoke i nama se više isplati tamo da odemo jer nam je tamo jeftinije, a ovamo nam je izuzetno skupo. Sa druge strane, nismo zadovoljni uslugom Gorice jer kažu, recimo, u toku letnjih meseci da tamo trava nije pokošeno, nije počišćeno i tako dalje, tako da sve ima svoje. To ste apsolutno u pravu. Znate šta? Ali to je opet krivica menadžmenta. I tu je krivica nas koji smo u gradu, skupština grada koja je kao krajnja instanca i koja odlučuje o tome. Mi smo ti koji treba to da sprečimo i da ne dozvolimo. A normalno gradonačelnik i većnici i veće moraju da nas upozore i da traže od nas. I mi ćemo sigurno da radimo na tome. Potrebno je to. To je gradu potrebno i mi ćemo tako da idemo. Mi ćemo propastiti ovom politikom i medijanu. Ja vas podsjećam. Medijana gradu i dugo je 400 miliona. Kredite ima oko 400 miliona. Sad će im natovariti tendere za još 400 miliona. Zar je potrebno svih 400 miliona kupiti kamione? Rekao sam im danas na Skupštini. Gradonačelnik Leskovca je sa 70 miliona rešio vozni park slično komunalnog preduzeća u Leskovcu. Zar mora svih 400 miliona ispašće da se utroši na tendere? Pa ispašće da je novi direktor došao da bi sproveo te tendere, molim vas. Dajte malo, budite društveno odgovorna firma, pa vratite nešto i gradu. Pričali smo kod vas, grad nula ima prihode od tih preduzeća. Ima od Boga datu firmu Vodovod, nula prihoda ima. Ima parking servis, jedino i najveće bogatstvo grada je zemljište. Mi ništa ne dobijemo od parking servisa, od tržnice. Svi ti koji gazduju gradskim zemljištem ništa ne vraćaju u budžet grada. Pa grad mora da potone, zato nema izgradnje, zato se ništa ne radi. Isteklo nam je vreme za emisiju. Hvala vam puno gostovanju u večerašnjoj emisiji. Hvala vama, pošto gledaoci ostajete i dalje uz program Belomi televizije. Prijatno veče. We'll be right back.